Devojci je ispala cijela vilica iz usta, a njemu je gušter upao u sred sobe. Oni su imali gori dan od vas. Vik je kupio čips, pogledajte, izgleda kao da je prazno. Ne samo što izgleda, nego kada je otvorio, u kesici je našao jedan čips. Ovo je sad već tužno. Doći mi da zaplačem zbog ovog lika, Debra, kako je moguće? Ja često dobijem poluprazan čips. Ali on je dobio jedan čips, alo ljudi. On je samo snimao TikTok, sve je cool. Samo gledajte gore, ljudi, gledajte gore. Ne, nešto dolazi, nešto do... Šta je ovo bilo? Znači, uplašio sam se prvi put kad sam video. Njime je upao džinovski steško koji je samo krenuo da klizi ovako. Ko drži ovo otvoreno dok je zima? Ti mene zezaš. Što ti otvorene panorama? Jako loši djene. A šta si mislio da će da se desi? Jesi normalan? Jesi... Ja ne mogu. Svaki put si snemira kad vidim da ljudi ovakve stvari rade. Ovo je faca kad uradite nešto najgore na svetu. Ona je snimala video drugarici da pošalje kao sve cool. Samo gledajte u majicu, ljudi, gledajte dole u majicu. Molim vas, ovo je bukvalno pauk. Ušao je ispod. Ona nije skontala. Kasnije je pogledala video i straumirala se. Prvotno je bacila ovu majicu i više nikad u životu nije obukla. Ja sam upravo otkućao novi strah za sebe. Moj novi strah je da mi pao u kuće ispod majice dok ja ne znam. To je moj novi strah sigurno. Svako ko ne ostavi like, ući će u pao kod ovakvu majicu. Znači uradite to sad svi. Ko to ne uradi, pao će ubiti ovde. Ljudi su se vozili u ovom gepeku, ako se može tako nazvati. I pogledajte iza. Skroz uništeni od boje. Nema šanse. Pa da li je moguće da je vozač toliko bio lud da i nije zatvorio sve poklopce skroz od boje? Ako ste recimo dobili jedan u školi, samo se sjetite da su oni imali sigurno gori dan. Ovdje kao besplatno Wi-Fi uzmete šifru, a pogledajte šifru. Šifra je 13 km, znači treba da kucate pola sata šifru. A zamislite još krenete da kucate, bude sve sjajno. Iskucate sve, bar mislite da su ukucali, ono ne radi. Piše da je pogrešan password. Ja bi poludeo, bukvalno. Treba da sve iz početka ovo da kucate. Ko napravi ovoliki password. To je idealno, niko vam neće koristiti. Čekaj, šta se ovom gospodinu desilo? Kako uspeš da ostaviš auto u ovoj poziciji? Okej, sigurno ga nije ostavio. Tamo se zaglavio. Zato što je sve što pogledajte točak pokušava da se okreće, znači on pokušava da ode. Ne može. Zaglavio se u vremenu i prostoru. Nemam pojma kako je moguće. Ovaj auto se bori sa fizikom i gravitacijom. Treba bi samo da se spusti ovako. Kako stoji u vazduhu? Mom nastavniku fizike bi sad eksplodirao mozak, sigurno. Lik je ušao u auto, sjajan dan, vidite, pada sneg, bude sve cool. Seo je ovde. O! Ovo je palo u istom momentu kad je on seo u auto. Pa ja, ti mene zezaš. Kako neko može da ima toliko malo sreće u životu? Ovaj čovjek je definitivno imao gori dan od svih nas, to mogu da potpišem. Prilike, samo u istom momentu je ovo palo. Razbilo me još... Ja sam u totalnom šoku. Njemu je uletao činovski kušter u sred kuće. Ne, ja iskreno nemam pojma šta bi radio. Definitivno nije dobra ideja da radiš ovo što oni rade, jeste normalni? Pa nećete ga nikad ubaciti ovde. Ne, pobegao ide. Ja ne znam. Prvo bi bilo lakše da se iseliš iz ove kuće, nego da ga juriš. Gledaj koliko je to. Ne, bro, ovo nije gušter, ovo je dinosaurus. Gledaj ga koliki je. Pitam se da za njega pomože onaj sprej protiv guštera. Bolje bi vam bilo da ostavite like. Pojavit će vam se gušter i pauk će vam ući u majicu ko to ne uredi. Zašto se uplašio da nije gore gušter? Devojka snima kako je dolazi drugarica, vidiš naše kao sve cool. Obe su totalno pokošene. Znate šta je cool? Ako je zaboravila da se istušira pre nego što je izašla iz kuće, sada je definitivno istuširana. Možda malo sa blatnim vodom, ali okej. Devojke često u torbici imaju sve živo, tako da 100% ima neku kupku. Može da završi posao. On je samo htio da posluji da snimi cool step, dok je ovo iskočilo. Sve mu je izašlo. Meni je iskreno žao ovog lika. Samo zamišljam sebe da sam kupio omiljenu hranu u restoranu i da istresem sve. Do sad mi se to nije desilo. Ali po njegovim faci, užasan je osjećaj. Gledaj ga kako se smorio. Čekaj, šta je ovo? Nekodom što se ovo dešava. Devojka je pokazala svoju nogu. Za sad izgleda sve okej, ali... Zašto je prst uvučen? Nema pojma. To čak ni ona sama nije skontala, tako da je stavila kao vlak na pogrešno mesto. Nije skontala da je prst pobegao ispod. Ako si ikada zaglavite u snegu, nemojte nikada šutirate. Pogledajte što se ovom liku desilo. O! Otišla mu je... Ne, čao, vidimo se. Čao. Otišla mu je panika. Najsveštije što samo otišla u sred ove tame. Bukvalno kao da je namešteno. Samo je otišla. Čekaj, ovdje samo htio da pokažem svoje zub ili tako. Ne! Jel ovo liku ispao zub? Ne, on ga je bukvalno pomirio sam. Ja inače mrzim ovo. Uj, brate, ja sam otključao treći strah za danas. Sam misli čačkaš zoom, pokušao da izvučaš hranu i samo ti ispadne. Poludeo bi, bukvalno. Ako imate mačku, zabranite da se penje po TV-u. Jeće se nešto loše desiti. Ne. Sad je sve okej, vidite. Mačka ne! Znao sam, a bukvalno sam znao da će se ovo desiti. Ko još nije? Što je pustio mačku gore? Razbila mu je TV u sred utakmice, bravo. Bravo, mačko. On je htio da se slika s ovim mišem ovde kao sve cool, ali nije skontao da je miš zapravo uklet. Oh my god. Gledaju u facu. Pa nemoguće. To treba da bude kao dečija maskota. Da bude smešan, šta već. Druže, gledaj ovo. Ovo je iz noćne more.
ne mogu da gledam. Nikola i Valentina su deo Rock Fama, tako da ostavite i vi subscribe dugme da se pridružite najjači porodice na YouTube-u. U 10.com/shop možete uzeti iste ove nukse i šaljite mi slike kao njih dvoje da vas pozdravim. Upoznati devojku koja je samo htjela da jedri keksi, to je to, ali ispala je Vilic. Kako ti samo ispada Vilica cijela? Ona ima sigurno neke lažne zubi ili neku protezu. Ja ću umreti od straha. Ako je ovo stvarno, ovo je četvrti strah koji sam danas otključao. Šta kao jedeš i samo ti ostane Vilica u ruci? Nema šanse. Neko je bio toliko besan na radnike u McDonald'su da im je razbio ovaj ekran ovdje na ulazu. Zašto? Kako možda pobesiš toliko na ljude? Vidimo da je platio 10 dolara nešto što je oko 1000 dinara. Ne znaš što je pobesnio, možda mu nisu stavili ketchup, on je tražio. Ili su mu ostavili luk, a on je rekao bez luka. To meni non stop urade. Čovjek ima električnu ruku i tako jednostavno živi. Ali znate šta je problem? Kada mu se odjednom istroši baterija i samo se zaglavi u tom mestu. Inače, znate šta on mora da uradi onda? Mora svoju ruku da izvuče odavde, da nađe punjač. Znači, pazite, to mu se dešava. Kao što vidite, ovdje se sada uključi, to mora da struje i tek onda može da izvuče ruku. Okej, to je malo čudno. Možemo reći da on imao definitivno lošiji dan nego mi. Zamisli da je u školi da se uhvati za vrata i tako mora da stoji ceo dan jer mu se ugasila ruka, to jest nema više baterije. To mu se desilo ovdje. Zaglavilo mu se bukvalno na mikrotalas stoji. I on sad ne može ništa. Znači, drži se ovako i ne može da pusti. Da, to zna da bude problem, definitivno. Svaki put mora da uključi ovdje. Ja ne mogu. Kako je ovaj auto završio na sred ovog ovdje mesta? Ne postoji način. Jedino da je leteo ovako. Kako možda poleti auto? Imam jako puno pitanja ovdje. Može neko da mi objasni? Možda je nešto dalo krila tom autu tako da je poleteo gore i zatavio se iznad jer ne postoji drugi način. Razumijem da se zakucao dole u te kutije. Ali kako gore, čoveče? Ovdje imate lopovu srednoći koji je došao. Ali nije znao da je čovjek napravio zamku i da će voda isprskati lika. Svako ko bi prišao ovdje bukvalno voda ga samo isprska i to je to. Najbolja stvar ikad. Čovjek je napravio kameru, automatsko svjetlo koja se pali i automatsku zamku za sve lopove. Aplauz. Znači, ko je taj lik? Nije mi ideo, pa ću meni da napravi ovakav security ispred kuće. A da, ja ne živim u kući. Pazite sad, možda mislite da je njemu sjajan dan. Znači, lik je kao što vidite našao najbolje mafine u svom frižideru. Koliko bi ja sad teo to da jedem? Toliko je perfekto. Sad će onda vidjeti... Okej, više nema dobar dan. Tad je bio sjajan, samo 5 sekundi. Dok ih nije zapravo uzeo i pokušao da pojede. A su mu ispali. Upalo su mu ispali ispred face. O, vidi, ova žena nešto kuva kao sve, za sad okej. Čekaj, šta može se doći da pođe po zlu? O, kako se ovo desilo? Druže, kako se ovo desilo? Daj, objasnite mi. Okej, ovo je moj novi strah, kuvanje. Kako jednom kada staviš so, može nešto ovako da eksplodira. Ja to u životu nisam vidio. Sjećate se da sam ja otvario MacDex. Ovo je legendaran video na ovom kanalu. Rekao sam burger i sve živo. Ali posle ovog TikToka nema šansa. Više nikad neću stavljati son. Bukvalno nikad u životu. Inače, ovaj čovjek je pokazao kao da smo svi glupi i da nismo skinuli foliju. Postoji skrivena folija koju treba da pokidamo. Tako da je ovaj čovjek to probao i skontao da je to zamka. Skrivena folija je zapravo deo tehnologije. Nik je upravo pokidao dugmiće na mikrotalostoj. To su dugmići, on ih je sad iščupao odavde. Da, to zna da bude problem. Nemojte skinuti tu foliju zato što je to laž, ne postoji folija. Samo ćete uništiti stvari u kuhinji i možda dobiti batine od mame. Devojčica se zaglavila i to u sred igrališta. Znate koji blam? Znači najveći blam jer moraju da pozovu vetrogasce i sve žive da je izbave odavde, pogledaj ovo. Izbavili su je i sad je u autu srećna. Viđao se milion ovih snimaka gdje su ljudi zaglavili i zato nema šanse ikad u životu ispred nje da sedim bilo gdje na dečjem igralištu. Nema šanse. Zamislite da moram da zovem vetrogasce i da kažem ne, nije mi se zapalila kuća, zaglavio sam se. A šta mislite šta će ovaj pas da uradi? Ne, neće da skoči sa terase, nego našao rupicu gdje odlazi do komšije. Ne znam šta bi radio u tom momentu, ali bukvalno kako? Ne možeš ti da odeš po njega, kako da odeš po njega uopšte? Zavisi, komšija ima tipa lava za kuću rubivca. Tvoj pas mu bude samo poslastica, to je bilo užasno. Zašto mi nije jasno kako uđe kroz ovu rupicu? Gledaj ovo, perfektno, kao da se ništa nije desilo. Ovo izgleda kao perfektan dan u radnji, zar ne? Čekajte samo malo. Došao je Batman da kupi nešto. Pogledajte kako nije uopšte agresivan. On je samo došao i želi da vidi šta se dešava. Gledaj, skočio gore. Gledaj da li ima neke čokoladice, šta će ovdje da uzme. Šta je uzeo neka... Čokoladice je došao. Znate šta je fason? On ih odmah jede. Znači, medved ne mora ništa da plati. Jedi ih čak sa omotom. Ne, hoće mu neko reći da treba da skine ovo. Recimo, ja kad bi to radio, otišao bi u zatvor odmah. Bio bi sad iza rešetaka. Ćao, ljudi. Čovjeku je zaglavljen kofer i ne može da ga izvuče. Znači, lik se mučio bukvalno sat vremena i devojka ga je snimala. Umjesto što je snimala, možda je mogla da dođe da mu pomogne. Ako ćemo iskreno, dve osobe bi lakše izvukle. Još se muči čovjek. Kako si uspio da ga zaglaviš ovdje? Jako se loše osjećam. Znači, bukvalno čovjek možda zakasnio na led zbog ovog. Što mu neko ne pomogne?
Svi ga gledaju i ispredaju ga i snimaju ga. Pozdravite čoveku. Ostavite like ako bi vi njemu pomogli. Ove ribe su mislili da imaju najbolji dan, zato što su dobile, kao što vidite, hleb ovde. Bile su jako srećne, gledajte ovo. Doneli su ovde da podele sve zajedno, sve je cool, kao vidite, sve je cool. Ali odjednom dođe patka i ukrade im hranu i pobegne. Ne. Iz najboljih dana u životu se pretvori u najgori. Onda treba udariti tanjir i da jaje padne u čašu ispod, razumete? Prvo je jasno šta treba da uradi. Tako da, ajde imamo... Oh my god! Pa ne da razbiješ, si normalno. Kliknite gore za sledeći video, a dolno posleđa The Rock Fam, vidimo se, čao!